zašto si tako zamišljena, Toni? Nešto razmišljam. Mislim, vidim. Nego, živo me zanima šta ti se trenutno mota po glavi. Ništa naročito. Igrala sam fudbal sa drugaricama i to protiv dečaka iz naše ulice. Pa ništa novo. Pa vi često igrate fudbal protiv dečaka. Da, ali danas smo gubile. Nikako nam nije išlo. I zato si zamišljena. Pa, nije to tako strašno. Jednom izgubimo, drugi put pobedimo. To je to otkad je sveta. Ma nije to. Pa onda stvarno ne razumem koji ti je problem. Dečaci su nam se rugali. Pa to nije lepo. Pa naravno da to nije lepo. Čak su nam se i smejali. Pa nemoj zbog toga biti tužna. Pa znaš ti dečake, oni jesu nestačni, ali nisu loši. Aha, Stvarno, veruj mi, stvarno, nisu loši, veruj mi da je tako. Pa to je rekla i Milica. No. Još je rekla i da nije važno pobediti, nego je važno učestvovati i družiti se. Pa da, tačno. Važno je da se vi igrate, a pobeda je sporedna stvar. Važan je tim. I znaš šta je još važno? Šta? Važno je drugarstvo. Dečaci su se stalno svađali. Zašto su se svađali? Nisu mogli da se dogovore ko će da šutne loptu. Dečaci su se svađali ko će da šutne loptu, a vi devojčice ste izgubile utakmicu. Da. Joj, ne mogu da verujem. Ako sad ti kreneš da se rugaš, uvešću te, samo da znaš, uvešću te. Joj, dobro. Dobro, ajde, neću. I kako se sve to završilo? Da li je postignut dogovor? Završilo se tako što je Milica predložila da pobedimo svi zajedno. Čekaj, kako misliš da pobedite svi zajedno? Pa eto, dečaci treba da prestanu sa svađom, devojčice ne smiju biti tako uvredljive i uz to kaže Milica da treba da budemo udruženi, da budemo pravi drugarski tim iz naše ulice, jer smo jedino tako pobednici. Da, naravno. Svi ste vi pobedili jer ste se trudili, jel tako? Pa da. Možda su dečaci dali više golova, ali kod pravih drugara to nije najvažnija stvar na svetu, zar ne? Pa baš zato sam i zamišljena. Pa divan je osjećaj kada znaš da pobeda može da bude sporedna stvar. Ipak je drugarstvo na prvom mestu. Ma naravno. Nego, znaš šta? Ajde da proslavimo zajedničku pobedu. Hajde, upravo si. Hajdemo na jedan sokić. Ajde, idemo. Živelo naše drugarstvo. Živeo sokić. Živeo sokić.